Marko, utakmicu za utakmicom, viđamo se u oči svake utakmice ovako i uvijek je neko osjećanje koje je pomešano nada i strepnja. Ja bih rekao da i ovoga puta u oči meča u Paraćinu sve to postoji, ali zato smo tu da prevaziđemo. Jeste. Nadamo se uvek najboljem, a opet moramo biti spremni za sve što nas čeka. A čeka nas, evo sad smo negdje konstatovali na sastanku s igračima, neka slična situacija koju smo imali ova prva tri gostovanja. Sigurno jako motivisan protivnik, spreman da protiv nas odigra najbolje što može. Opet ekipa koja ima jako dobro proliće. I ja mislim, posle nas, ne mogu sad tačno tvrdim, ali imaju 13 bodova iz 6 kola, znači to je prilike negdje učinak koji ima Temnić, a posle nas, znači najviše bodova u ovom delu sezone. Takmičarska ekipa, izuzetno tako i selektirana, bez neke mnogo lepote, umiranje u lepoti, u nekim uslovima koji to nešto i ne dozvoljavaju, i onda prilagodili su se dobro tome i te dve utakmice koje sam vidio, jednu i drugu su rešile po jedan gol, znači otprilike rezultat najčešći kod njih je 1-0, 1-1, eventualno jedno gostovanje koje su imali. Na to moramo biti spremni na jedno, ono što kažu, rovsku bitku, tvrdu, tešku utakmicu. I imamo sigurno kvalitet, imamo sigurno motiv više od njih i moramo ga imati, jer su oni ekipa iz sredine tabela, a mi ekipa koja igra za prvo mesto, ali moramo imati mnogo bolji pristup nego što smo imali na prošlom gostovanju i moramo imati mnogo bolji pristup nego što smo imali u prvom poluvremenu ove utakmice koja je bila ovdje pre dva dana. Ako bude tako, onda imamo čemu da se nadamo, ako ne, onda u stvari nećemo da razmišljamo o tom drugom. Ja naravno ne volim da zatvaram oči pred nekim informacijama i detaljima koji se događaju i koji će se događati do kraja prvenstva, o kojima sigurno ti nećeš da govoriš, ali već je skoro i Vrapci znaju da se neke ekipe premiraju, da u oči utakmica sa Radničkim uvek postoji po nešto što je iza kulisa, tako je bilo u Prahovu, tako će biti i protiv borca u Paraćinu. To su mi mnoge kolege rekla, ali to Radnički može da dodiruje i ne mora. Međutim, ipak utiče na sve ono što se događa. Ne sme da nam da utiče, mislim. To su neke stvari koje su propratne, šta znam. Da kaže, rekli ste, ne bi ni komentarisao, a utakmice će se rešiti na terenu. Da li će neko biti motivisan s jedne ili s dve strane, to uopšte nije bitno. Bitno je onako kako mi uđemo, bitno je ono šta mi možemo da damo tog dana i taj doprinos naši koliko mi budemo u utakmici. Sad, znate kako sad može doći ovdje, ne znam koja je ekipa, i nas neko premirati sa nekim novcem, ako mi nemamo snagu, moći i kvalite da to rešimo, onda je to iluzorna priča. Tako da, postoje priče, postoje neke indicije, ali eto, nek ostane na tome. Nas interesuje samo to kako će biti tih 90 minuta. I interesuje me pre svega ono da što sam sad rekao, da mi vratimo neki ritam i neki angažman koji smo imali u prva četiri kola, koji su bili na izuzetnom nivou. Malo smo došli negde možda do samozadovoljenja, ali to je, i prebrodili smo dva kola tako, ali mislim da je to krajnje nešto što možemo da istrpimo i stolerišemo. Moramo biti svesni i bolji i drugačiji da bi dobili utakmicu nedelju. To se vidjelo u prvom poluvremenu, ova serija subota, sreda, sad nedelja. Igrači su pogotovo u prvom poluvremenu nekako imali manje svežine. To je jedan detalj. Drugi, ima tu povređenih, vidimo da je Pati Spasić počeo da trči sa njim i bez njega. Ipak je drugačija priča. Pretpostavljam da ste svesni svega toga i igrači i ti, da bi trebalo da vas to učini jače. Pa trebalo bi, znate kako, i to je već reći utakmica bez njega, i sad stalno imamo iskakanja tog četvrtog kola pa na ovamo, uvek da li kartoni, da li su sad kartoni, da li njegova povreda, uopšte sad nebitno, ali opet ja kažem, svako ko izađe, mi ćemo izaći 11 na 11, to nema nikakve priče, nikakve dileme, oni je tu su drugi da preuzme odgovornost, tu su drugi da urade mnogo više stvari, pogotovo u igri ka napred, da budemo konkretniji, da budemo snažniji, da budemo rešeni, da kad dođemo u te situacije da to rešavamo, da dobijemo neki kvalitet, da dobijemo nešto.
sad razmišljati o tome da li njega ima ili nema ili bilo koga od ovih igrača, iluzorno. To je iluzorno totalno i ne bi se, glupo je da se na to troši vreme, a vremena ima jako malo. Jeste treća utakmica 8 dana, ono što sam rekao negde i tamo u nekom prethodnom razgovoru, mislim da je to za nas samo plus u odnosu na te druge ekipe. Ali eto, vidjet ćemo kako će biti u nedelju, nadam se da ovi koji izađu, a opet kažem, moramo i zbog njega i zbog kartona koji imamo opet praviti neke izmene rotacije, da ti igrači koji uđu, ako nisu počeli recimo prošlu utakmicu, moraju doneti svežinu i neku drugu energiju i kvalitet u krajnjem slučaju, i da moramo biti mnogo, mnogo, mnogo bolji nego što smo bili na prošloj utakmici da bi odneli 3 boda. To moramo da prelomimo i koliko danas već da budemo spremni na sve što nas čeka tamo. Kažem, protivnik izuzetno dobar, nekoga može da zavara tabela, kažem, u ovom momentu oni su tu, ne znam, baš u sredini tabele stabilni, znači ni za gore ni za dole, ali ekipa koja iz 5 kola uzme 13 bodova, to je već za respekt, i od toga su imali 3 gostovanja u tih 5 utakmica. Prema tome, Nema govora da idemo negde da prođemo eto tek tako, to sigurno neće biti, ali kažem, siguran sam da mi možemo da nesemo 3 boda uz neke korekcije koje moramo napraviti. Ovaj promenjeni termin, sastoji termine treninga, promenili za pola 11, pretpostavljam da to neće uticati, bog zna kako. Pa mislim da neće, mi smo... Evo, i juče, i danas, i sutra ćemo raditi u tom terminu i mislim da će igrači to lako, da mladi su to dobar organizam, da promene tu naviku treniranja ili igranja u popodnevnim časovima. Bitno nam je da ovo vreme bude ovako kako prilike sada, ne bude neki, ali koliko vidim, bit će korektno, bit će svi uslovi za igru, bar što se tog dela tiče. Mislim, pričam o tome da ne bude nekih većih padavina, ne bude nešto još dodatnog pogoršanja tih uslova koji nisu idealni, ali što se tiče termina, mislim da neće biti problem, mislim da će to biti to, ali eto, sačekamo nedelju pa se nadam da ćemo se ponovo imati dobre vesti iz Paraćina. Teren ima dimenzije neke, ima korektne, dobro, da, ne znam kakav je kvalitet. A nije kvalitetan, on je koliko imam informacije od ovih kolega koji su igrali tu s nama iz Baravca, teren je izuzetno tvrdi i neravan, međutim, eto sad malo ova kiša koja pada ovih dana i nadamo se da ga bar u tom delu, ali gledajući ove snimke s utakmice vidi se da je dosta neravan, da ta lopta ne može da ide tečno i tačno, ali dobro, kako nama, tako i njima.